našim krajevima ima oblaka, ima i padavina. Temperatura je prijatna još uvek, čini mi se oko 10 stepeni u većini krajeva. Pitamo našu Lidiju da li će nam i danas biti neophodan kišobran. Lidija, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro i našim gledalcima. Hoćemo li celog dana nositi kišobran sa sobom ili samo prepodne? Pa veći deo dana, mada od sredine dana na severu padavine prestaju, a do večernjih sati kiša prestaje i u ostalim predelima. Na planinama ima i malo snega. Evo vidimo prema poslednjim osmatranjima na Staroj planini provejava sneg, a inače što se tiče belog pokrivača samo još na Kopaoniku i to 30 cm. Prilično mnogo snega se otopilo prethodnih dana zbog visoke temperature, ali i kiše. Izvoli. Hvala. Dakle, ovoga jutra je oblačno, mestimično, kao što sam već rekla, ima kiše na visokim planinama i slabog snega, ali toplo je. Temperatura je u Beogradu, Loznici, Negotinu 10 stepeni. U narednim satima očekujemo takođe kišovito vreme. Od sredine dana oblaci napuštaju sever Srbije, padavine prestaju, a do večernjih sati kiša će prestati i u ostalim delovima naše zemlje. Ipak stiže nešto svežiji vazduh sa severozapada, spušta temperaturu. Danas maksimalna dnevna od 9 do 14 stepeni. Kažu meteorolozi, drugog dana vikenda biće još koji stepen svežije. Važno je napomenuti, danas na istoku zemlje severozapadni vetar mogao bi povremeno biti i olujne jačine. Na području Beograda, kao što smo videli, trenutno pada kiša. U narednim satima sve manje oblaka, dakle do sredine dana u Beogradu će biti uslova za padavine. Potom se u popodnevnim satima očekuje postepeno razvedravanje. Trenutna temperatura u glavnom gradu, kao što smo videli, je 10 stepeni i to je ujedno maksimalna dnevna. Evo i prognoze za naredne dane. Nedelja, ponedeljak, utorak. Pretežno sunčano, ipak drugog dana vikenda biće i hladnije, u jutarnjim satima slab mraz, baš kao i u ponedeljak. U ponedeljak i utorak dnevna temperatura biće u osetnom porastu ponovo oko 19-20 stepeni. Goco na malo padavina ponovo možemo računati sredinom naredne sedmice, tada je moguća i poneka pahulja na planinama, a onda potom četvrtak, petak, subota, nedelja trebalo bi da bude uglavnom suvo. Dobro, ali neće biti onih niskih temperatura kao što zna baba Marta da nam donese krajem zime? Za sada su meteorolozi najavili samo za sutra i prekosutra u jutarnjim satima, ali slab mraz. Hvala Lidija. Vidimo se još tokom jutarnjeg programa. Vidimo se.